Danas je posle haosa u Beloj kući Luna u dvorištu povraćala, dok se je Marko Miljković i Gagi Đogani pomagali i polivali je vodom. Marko, koji je sa Anabelom Matijas posle žestokog sukoba također kažnjen nedeljnim honorarom, obratio se produkciji jer je bio ljut što je kažnjen. Produkcija, sram vas bilo, što ste mene kaznili. Znači, ja sam odbranio da majka isprebija svoju ćerku. Znači, sram vas bilo, vikao je Marko dok je Luna povraćala.